Pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Nijedna. Nijedna. Hoću, možemo i da dodamo tokom pregleda ili kako. Znači, uglavnom, pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Dugo te dugo očekujem. Od normalnog ginekologa. Škrip iz denac ko je na bunaru. Pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Pljuni i zapjevaj! Jesus! Koliko košta kad unutra plačem? Pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Ti možeš sve, ali jedno ne. Pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Poći ću u šume! Razvole se lisica. Pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Ima jedna pećina stroga. Poći ću u šume. Šta radim? Sad sam ja peo to. A ti si peo to? Šti vi normalni? Sti bio tu, brate. Šta? Šta? Meni se on nije desio u emisiju. Majke mi te nisam čuo. Ne, nema sve u redu. Čekaj, stani da vam prepričam epizodu pa da nastavim. Drugo će. Drugo će. Da, ima, ne biste verovali, ostavi Leksa sve ovo. Čekaj, ja ću. Ajde, ja ne mogu budem srećniji. Poći ću u šume! Vadi stalo peo istu pesmu. Nisam ga slušao. Nisam ga slušao. Slušaj sad, molim. E, slušaj. Još te nisam ni brijao. Pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Ti ne ličiš ni na jednu. Pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Idemo, gospodo. Sve će to, o mila moja, prekriti ruzmarin, snjegovi i šaš. Ja mislim da žena ne bi volila tebe da čuje uopšte, brate. Ikada, je. Ovo sigurno bi. Srećan put, pišo moja mala. Po šumama i gorama. Pesma koju žena ne želi da čuje od ginekologa, izvolite, gospodo. Ajde. Kaži mala svoje muke, čiča ima zlatne ruke. Neće čiča tu da srlja, hoće samo da podrlja. Znači idemo u taj stup. Rečenica koju žena ne želi da čuje od ginekologa. Otvor prozor, milo moje zlato, gazio sam i vodu i blato. Imaš još neku možda, Điđo? Ima nešto o šumama. Poći ću u šume, baš. Ajde. Hoćeš da... Ne bih. To je to. Ukoliko vam se dopalo ovo što ste gledali, kliknite subscribe.